U nastavku sledi još jedna muzička gošća, ona je po prvi put kod nas u Grand magazinu. Ima jednu pesmu koju je izdala za Grand produkciju, dakle to je samo jedan nje, da kažemo, dobar početak. U pitanju je Snežana Filipović, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Specijalno dobrodošla, s obzirom da si prvi put kod nas ovde u Grand magazinu, uživo. Jedna pesma, kao što rekoh, za Grand produkciju. Je li bilo i ranije pesama ili je to za sada? Pa ovo je sad prva pesma za Grand produkciju, naravno ne i poslednja. Već se sprema nešto novo, tamo na proleće, leto. Ali imam ranije, pošto sam ja ranije pevala u grupi Medeni mesec, tako da imam još tri snimljene pesme ranije tamo. Ali sa grupom, sa bendom, je li tako? Ovo je negde... Solo. E sada, pošto si bila u Medenom mesecu, a sada si sama, je li možeš da napraviš neko poređenje? Kažu da je mnogo lakše kada imaš nekoliko, da kažemo, pa i muškaraca. Si bila jedina žena tamo? Ne, imala sam još jednu koleginicu. Još jednu, da. Je li lakše, lepše sada ili tada? Pa, meni je tada bilo lakše kad ih je bilo mnogo i kad je, ne znam, imala sam i koleginicu i sve. Opet je to bilo organizovano sa strane šefa orkestra, sve. Ali mi je sada, u ovim godinama, lakše kad sam sama. Je li tako? Lakše za organizaciju i tako je. Sve u svoje vreme, što bi se reklo. Snežana, gde ti obično nastupaš? Da li je to Srbija, dijaspora ili nešto treće? Pa, uglavnom sam u Srbiji, ali radim dosta i u inostranstvu. Radim sa orkestrom Endžija Mavrića mnogo. Ja i ovom prilikom ga pozdravljam puno i moju koleginicu Marinu Stankić. Puno. I s Marinom radiš, ili da? Naravno, da. Nas dve smo. Super. Da, pa Endžija Mavrić će kasnije biti u Halo Halo, on je tu negde standardna ekipa. Ova prva pesma za Grand produkciju, ko ti je radio? Ja sam radila tekst i muziku, moj suprug je muziku sa mnom, a aranžman je radio Angie. Angie, pa super, to je negde porodično, sa prijateljom. Jeste, familijarni biznis. Da, divno. Kakve su reakcije? Si ti negde zadovoljna sa tom pesmom? Pa jesam. Čula sam se sa par koleginica iz raznih krajeva Srbije. Čula sam da se pesma mnogo dobro kotira u Kragujevcu, Nišu, Leskovcu, tamo taj južni deo. Što je tebi medicina grupa, tako je pesma napravljena. Tako je ritam pesme, pa... A i kod mene u Vojvodini se lepo sluša. Dobro, ti si iz kog grada? Ja sam iz Renjanina. Iz Renjanina, ali živim u Tomaševcu. Aha, divno, super. E sada, nisi snimila spot, planiraš, pretpostavljam. Negde danas kažu snimiti pesmu bez spota nikako ne ide. Se ti slažeš sa tom konstatacijom ili ti je možda i dovoljna naša grandova scena kada snimiš playback na ovoj sceni, to ti možda... Pa, boga mi, dovoljna je i scena, da. Mada, lepo je da se pesma ovekoveči sa spotom, ali planirala sam da snimim spot tamo negde na leto. Za ovu pesmu ili za neku? Za ovu, da. A druga pesma? Hoće biti pre leta ili neće? Pa, druga pesma, ja ću krenuti da radim preko leta, ali mislim da ću izdati na jesen. Pošto je leto, pa su godine godišnje odmori, pa tako da mnogo mi radimo, inače pevači leti, sezona je, pa mislim da će izaći na jesen. Da, pitala sam Jelenu Jovanović, pevačicu koja je bila ovde danas u Grand magazinu, šta se negde najviše traži na nastupima, tezgama, na terenu. Šta ti misliš? Ko je danas negde najpopularniji među svim tim pevačima? Čije pesme se najviše traže? Pa, znaš kako, zavisi... Koje su danas top 5 koje ti danas moraš da otpevaš? Pa top 5 to je Snežana Đurišić, pošto se uglavnom rade domaćinska veselja, leti. Za ove gradske veselja to je Ceca Neizbežna, sad od ovih novih... Novi album ili nešto staro? Pa i novo i staro. I novo i staro. Dragana Mirković uglavnom je sad obavezna. Bez Dragane, to su stari ti hitovi Južnog vetra, bez toga se ne može. A Zvezde Granda? Zvezde Granda sad od novih traži se dosta. Aleksandar Mladenović, Uroš Živković, Tanja Savić od ranijih. Prijovićka obavezno, da. Katarina Lujić, Milica Pavlović. To je otprilike. Milica Todorović. I Milica Todorović, jes. Super, divno. Pevaš i muški i ženski pesmi ili si samo zadužena za ženski? Pevam i muški i ženski, i strano, i narodno, i zabavno. Divno, divno. Šta ti slušaš privatno? Pa ja privatno volim da slušam staru narodnu muziku, ali volim da slušam recimo neki pop dobar, tako. Strano. Ali to je interesantno da mnogi, da kažem, narodnjaci privatno slušaju pop, a negde pevaju za raju taj folk ili modern folk. Zašto to baš? To trbuhom za kruhom?
ili šta? Nije, ali kod nekog verovatno ima i toga. Dobro. Nije, nego jednostavno, verovatno, pošto mnogo radimo i slušamo i pesme, učimo i sve, okruženi smo stalno u tom... u toj vrsti muzike, pa se verovatno umorimo se i onda mi jednostavno prija taj neki nežniji zvuk i malo mirniji tako kad sam kući za opuštanje. Divno, koliko se ti dugo godina baviš ovom muzikom? Pa baš dugo. Sad u maju će biti 22 godine. 22 godine? Tako je. To je zaista ozbiljan staž. Prvog razreda srednje škole. I uglavnom kada dođu do gostuju pevači, da kažemo, novi pevači grand produkcije, sa, da kažemo, jednom ili dve ili tri pesme, oni mi kažu da negde 20 godina se bave ovim poslom. Ja se uvek onako iznova iznenadim. Iznenađu. Da. A što si toliko dugo čekala na svoju pesmu? Pa, kažem, 5 godina sam radila u grupi, od 2004. do 2009. Pa sam se umeđu vremenu udala, pa sam se porodila, pa onda sam htjela, želela sam da, pošto sam se malo kasnije udala, jel? Šta to znači kasnije? Pa kasnije, recimo sa 29, skoro 30. To nije kasnije. Za ovo vreme to je... To je divno. Pa sam eto želela da, pošto sam posle prvog deteta, odmah nakon godinu dana rodila i drugo dete. Divno. Pa sam nekako želela da budem uz njih. Da budem ipak majka, jer sam zaista jedva čekala i da se udam i da imam neki svoj privatni život i da stvarno sam želela da... Svoj mir i spokoj. Tako je, da svo vreme posvetim njima. I sada kad su oni već malo podrasli, osetila sam da eto sad je... potreba i sad je vreme za to. Jesi se poželjala tokom tog boravka u kući? Jesam, mada ja sam radila konstantno i tada, dok sam... Samo manje pretpostavljam. Ali da, nisam se pojavljivala na televiziji, nisam radila ništa ozbiljnije, ali sam radila, eto tako, svadbice, rođendane. I sada kad si totalno ostvarena i kao supruga i kao majka, dvoje predivne dece, onda negde pretpostavljam da imaš tu novu energiju za nov početak, je li tako? Zato sad se sprema nova pesma. E, divno. E sad, interesuje me da se nadovežemo na celu ovu priču. Koliko je danas teško ženama, pevačicama da to usklade? Opet, kuća, deca. Znamo da kuća bez žene nije kuća. Tako je. I da deca bez majke stvarno ne mogu, posebno kada su mali. Je li teško, je li naporno? Pa jeste naporno, ali to je sve samo stvar organizacije. Mislim, mi uglavnom pevači preko nedelje nemamo nekih obaveza, osim eto poneka emisija ili možda u nedelji da iskrsne neki rođendan ili neko slavlje, ali uglavnom mi radimo vikendom, tako da smo preko nedelje kući. Sa decom, čak i možda mnogo više nego žene koje imaju fiksno radno vreme svakog dana. Jeste, tako da je to nama mnogo lače. A dobro, i suprug ti u muzici, jel da? Jeste, suprug mi svira klavijaturu i harmoniku. Pa onda on je razume. Pretpostavljam da zajedno i putujete. Radili smo zajedno 8 godina u jednom orkestru. Sada smo se evo malo razdvojili. Da ne bude previše i kod kuće i na poslu. Ali naravno se potpuno razumemo, tako da nemamo problema. Je li to olakšanje kada imaš partnera koji je iz iste branše pa negde razume i zna šta je taj posao? Jeste, jeste olakšanje, zato što se razumemo potpuno. Mada opet ne mora da znači neko ima suprugu ili muža muzičara, pa se ne razumeju. Da, da. Pa bude i sva. Svađe, ljubomor i svega. Yes. Iako zna šta je u stvari vaš posao. Zavisi opet od... Zavisi od e da, moja današnja tema je, mislim da se neće suprug naljutiti. Prva ljubav. Jo, da li se ti sećaš svoje prve ljubavi? Pa sećam se, naravno. Svi se sećamo prve ljubavi. Je li istina da prva ljubav zaborava nema? Nije istina. Ne zbog supruga. Ti zaboravi se kako prođe, tako i ode. Ali nije istina zato što sam ja tada bila, stvarno sam bila klinka i stvarno sam voljela sam jednog smešnog dečaka. Dobro, verovatno si ti tada bila smešna. Je, verovatno da jesam. Svi u tim nekim godinama jeste. Tako da je to posle, ne znam, godinama i godinama kako su prolazile godine, mislim, to je stvarno izgledalo smešno i sad mi je smešno. Dobro, onda nije bila prava ljubav prva. Ali, pa ne znam, za mene je tad bila prava ljubav, da. S ove tačke, gledišta prava ljubav prva je možda i suprug. Pa za mene možda i jeste. Da, da. Čim se možda i završilo brakom. Ja sam se zaljubila u njega, recimo, na prvi pogled i zaljubljena sam i dan danas. Divno je to čuti. Eto, to je ovaj. 10 godina smo sad u braku, znači avgusta nam je sada 10 godina. Tako da nama je kao da smo se juče. To je lepo što si rekla, s obzirom da mnogi kažu da ta zaljubljenost traje prvih nekih godinu dve, pa onda prelazi u to neko poštovanje. To je divna stvar, imati i poštovanje obostrano, ali traje i zaljubljenost i ljubav i može da se desi da bude do kraja života. Da, poštovanje naravno mora da postoji ceo život. Znači od početka do kraja i u vezi mora da postoji poštovanje, ali mislim da je ljubav ipak na prvom mjestu. Ako nema ljubavi,
ne znam koliko poštovanje tu može da pomogne. Koliko ti je bitan tekst u pesmi? Da li mora da bude tako ljubavan i da negde... Mnogo mi je bitan tekst. Da mu negde veruješ kada ga čitaš i kada ga pevaš. Pa bitan mi je mnogo tekst zato što je bitno i da ljudi koji slušaju pesmu da razumeju to što pevač peva i da se i oni negde u tom tekstu pronađu. Jer danas ima stvarno mnogo tekstova koji su nerazumni. Tako da ljudi recimo iz nekih seoskih okruženja ili domaćinstava ne razumeju recimo pevače koji pevaju neke pesme. Tako da mislim da jeste mnogo, mnogo bitan tekst. Mnogo pitanje. Jesu deca talentovana na mamu, na tatu? I na mamu i na tatu. I na mamu i na tatu. Znači još dva muzičara u kući. Jeste. Nikola, sin ima 6 godina. Počeo je prošle godine da svira harmoniku. Divno. I odlično mu ide. Ima mnogo dobar sluh. A devojčica mnogo dobro peva, ali se stidi. Ona ima 8 godina, Nina se zove. Možda samo period. Da, period i voli zabavnu muziku, recimo. Baš voli samo stranu muziku. Kad ti privatno slušaš zabavnu. Tako je. I recimo nadarena je mnogo za slikanje, za crtanje. Znači umetnost je... Umetička duša. Divno. Još jedan dokaz da krv nije voda. Tako je. Jel bi sutra imala nešto protiv da ti se, na primjer, deca bave istim poslom kao i ti? Jer obično roditelji ne vole... Ko je voditelj, ne voli da mu dete bude, ko je glumac, ne voli... Kod tebe kakve situacije? Pa, što se sina tiče, mislim da ne bi imala ništa protiv, ipak je on dečak i muško je i nekako će lakše da se izbori sa tim. A što se Nine tiče, ne bih volela da bude, naravno, eto, to je ta priča, zato što znam kroz šta sam sve ja prolazila i da je to mnogo težak posao i da je mnogo mukotrpno i da... Odricanja su velika. Iako ljudi misle kada vas vide tako tip-top sređene, lepe, nasmejane, da je vama lako. Blago vama, vi samo pevate i uživate, ali to stvarno nije tako. Mislim, jeste lepo i jeste to ko zaista voli taj posao, ali mnogo ima odricanja i mnogo muke i tako. Nije baš sjajno. Nije baš sjajno, ali opet kada voliš svoj posao negde... Tako je, onda već ništa nije teško. Tu crpiš energiju, da. Druga pesma se krčka, se sprema, jesi je već našla ili si tek u potrazi za njom? Imam 2 pesme onako u ponudi, to su opet moje pesme, jedna je moja. Ova druga, Angie mi je ponudio jednu pesmu, međutim, još ne znam tačno koju ću. Volela bih da to bude sad u nekom baš narodnom fazonu, da to bude onako... Za veselje. Za mene, da, za moju dušu. Aha, jel da? Da. Sam mislila, pošto je za tvoju dušu zabavno. Ova je sad bila nešto kao u tom fazonu, ono, komercijalno i veselo, a sad bih voljela nešto tako. Neku baladu možda? Pa ne mora da bude balada, ali recimo da bude u fazonu stare, te Dragane Mirković ili Mire Škorić i tako nešto, baš da bude narodno. Dobro, čim ljudi i dan danas traže tu staru Draganu Mirković, staru Cecu, staru Lepu Brenu, znači da oni zaista su ženi te stare, dobre muzike. Tako je. Tako da nije loša ideja i snimiti nešto tako. Probat ćemo. Probaš, da. Snežana, hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala vama. Jako mi je drago što sam te upoznala i eto, čućemo tvoju prvu pesmu za Grand produkciju, pa onda nadam se uskoro i vidjeti spot, pa i tu drugu i onda tako sve redom. Nadam se i ja, to vidjet ćemo se čim bude spot, ja ću da dođem. Važi, hvala Snežana. Hvala tebi. Još jedan put u nastavku sledi Snežana Filipović i njena pesma, pa se vraćamo u studio, imamo još nekoliko gostovanja i trajemo uživo do 15 časova i 40 minuta.
ću da dam.